što se tiče eventualne podrške nekom od predsedničkih kandidata u drugom krugu izbora. Pre svega treba reći da su i Nikolić i Tadić u Kruševcu igrali na gubitnike. Ukoliko im je stalo do glasova Kruševlja, morat će prvo da se distanciraju od gubitnika na lokalu iz sopstvenih stranaka, a zatim da naprave dogovor sa nama. Ukoliko im nije stalo do glasova Kruševljana, onda to treba i da kažu. U svakom slučaju, o tome ko će pobediti u drugom krugu predsedničkih izbora u Kruševcu, odlučit će Pokret za promene dr. Branislav Katančević i naši glasači. Pri tome moram da kažem da će nas interesovati samo jedna stvar, a to je šta jedan ili drugi predsednički kandidat imaju da ponude Kruševcu.